sali radite punom parom tokom zime, kako, šta ima novo i znam da sada su i državno prvenstvo već počela, pa koji je to deo trenažnog procesa? Dobar dan, hvala na poseti, drago nam je što ste ovde. Pa državna prvenstva su u toku, 14-ica je sad za sledeće nedelje, tu ima Anastasija Arsić, Ana i Savković, da, i što se tiče muškaraca, mali Aleksa Stojičić. Pa su spremni što se tiče ovog vašeg dela? Da, što se kondicije tiče spremni su, odradili su šta su trebali, sada su više bacili akcenat sa... Na tvrdoj podlozi treniraju, svakog dana intenzivno treniraju sa Veljkom i sa Slobom. A što se tiče ovih starijih, njima je, znači, negde polovinom januara. Polovinom januara, eto, Natalija Senić dosta je popravila, što se tiče kondicije, pa čekamo sad to državno prvenstvo. Marko Jovanović je došao iz Amerike, ostaće tu da odigra državno prvenstvo. Znači, on se sprema ovde intenzivno. Da, evo, upravo je došao. Tu je Anđela Ražnatović, isto sprema se za 16. državno. Ono, što se tiče mene spremni, sad ćemo vidjeti kako će se pokazati rezultati, da li će biti hladne glave kad izađu na teren. To već, da, ne može da se utiče, da. E, i sad, što se tiče obeležavanja našeg petogodišnjice, hvala ti puno što si pomogao, tamo je bilo stvarno mnogo dece i ja sam bio siguran da ćeš se sa njima snaći. Dobro, koliko ih je bilo, ne znam. Nadam se da ste se snašao, ne znam kakvi su vaši utisci. Što se tiče mojih utisaka, stvarno fantastično bilo, veliki broj dece se odazvao, s tim da je bila i nedelja, da je igrao Đoković, znači fantastično, prepuno dece. Baš iznad svih očekivanja. A što se tiče discipline, ja sam se malo bojao kako će, mada sam imao poverenje za što se tiče to kondicije. Tu su treneri bili, to im je uloga, dužnost da organizuju decu, da izvedu kako treba da izvedu vežu, da ih posavjetuju. Jeste zadovoljan kako su oni to ispratili, te neke zahteve sa tim poligonom? Nije bilo mnogo... Više kroz šalu, tako da... Da, kroz šalu, to su ipak klinci, mlađi, mali, mala deca. I zadovoljeno, uglavnom, i tenis, i kondicija, i precizno, samo na trećem terenu sa Draganom. I ono, zabava, i tako posle to. Iće, piće. Iće, da, šta ide uz sve to. Hvala puno i na tome, i eto, da ne zadržavam, ja sad treba da... Evo, došli su sad i idemo malo jače. Hvala puno.